Zdravo! Uvek je lakše kada je kupovina dobro isplanirana. Bilo da se radi o nedeljnom ručku ili o gledanju utakmice sa prijateljima, spisak je tu da ti pomogne da nađeš potrebne proizvode po dobroj ceni. U ovom videu otkri kako da koristiš spiskove za kupovinu u lojalti aplikaciji Moj Maxi. Sve opcije i pogodnosti pronađi u aplikaciji u bilo kom momentu. Klikom na ikonicu kućice sa srcem u gornjem levom uglu, otvorit ćeš meni sa izlistanim opcijama i klikni na Moji spiskovi za kupovinu. U aplikaciji imaš mogućnost da kreiraš spiskove za kupovinu. Prvo što je potrebno da uradiš je da klikneš na dugme Napravi novi spisak. Imenuj spisak, recimo, proslava rođendana i počni sa dodavanjem artikala klikom na znak plus. Uvek možeš da napraviš novi spisak za kupovinu. Ovo uradi klikom na crveni kružić sa belim plusom u donjem desnom uglu. Spiskove uvek možeš podeliti sa porodicom i prijateljima klikom na ikonicu u gornjem desnom uglu. Svoj spisak možeš podeliti putem Vibera, WhatsAppa ili druge socijalne aplikacije. Na našem kanalu pronaći ćeš video uputstva za sve funkcije i mogućnosti koje ti lojalti aplikacija Moj Maxi nudi. Klikom na linkove na ekranu, saznaj kako da koristiš ostale funkcije naše aplikacije ili ih pronađi pretragom na YouTube-u. Koristi lojalti aplikaciju Moj Maxi i iskoristi nove pogodnosti Maxi kupovine.